Da ste ljudi, danas igramo Clash Royale. Opet. Da, opet. Jer je vrlo zanimljiv. Ja se više nisam Arena 2, nego Arena 3, makar sam se malo poboljšao. Sad ćemo da igram malo da bude Arena 4. Da dobije legendarnu, zato što dobio super magical chest. Izvinite, on je, kako se kaže, pa on kada se bori dobije giant chest, dobre kartice, onako puno. Evo vidite. Ali zaboravio da snimi. Ja uskoro dobijem taj chest. Vidjet ćemo koja će legenda ne da padne. Evo njegov dek. Da, to mi je dek. Da vidimo da li ima nešto u shopu. Ima se kupi, vidite. Ja sam sve ovdje kupio. Sve? Da. O, brate. Na to sam mi potrošio par. Kupi giant, a ne. Skupi, a malo ima. Da. Će da igramo. Gdje ti? Da. Zini samo koliko imaš krunica. Aha. Ajde bori se ti, na školicku ti fali da budeš Arena 4. Sad ćemo vidimo. Baš malo. Baš malo. Da. Baš. Što se malo ne boriš? Pa ajde. Nego možda će da izgube. Ne znam. Mnogo mi se sviđa ovaj novi Gem Rush. Ako vi igrate Clash Royale, možete da vidite Gem Rush, mnogo je cool. Da, kraja neće sad dobija, pošto u seriji hoćeš da dobiješ dijamanta kupajuš, znaš? Pazi. Ima da bacimo u... Ja ću da ugasim telefon da vidim kako igraš. Bomber. Ima top. Top nije nešto prejak. Mini peka. Sviđa onu novu, meni se baš sviđa na nova kartica lovac. A da... A Royal Ghost. A, Royal Duh, sviđa mi se on. On je mnogo cool. Da, baci balon. Čekaj prvo Ne, dobijemo... ne znam kako se prevede barbarijani. I posle njih. Barbarijani. U Lavu 4 njih sad baš nabuđuju. Da. Opa, puklo. Da. Opa, cupa. Pogledam. Opa, šiki. Ne pogledam jedno. Joka. Pa se pokažem GTA 5 preživljavanje. Viš kad završimo klip. Da. Iskreno su mnogo jaki. Iskreno su mnogo jaki. Jo, da bacim princa. Pa ne bre, ja, budaletino jedna. To! Ljudi, zapratite kanal, zove se Trojni pakt. Tu snima moj brat i njih nekoliko. Vidi. Cool. Call of Duty 5. Jer imaš ti snimao više tvoj kanal? Ne. Nemaš? Ne. Boži ure, da u sljedeći saznam za malo da se prešam. Da se pređem, vidim. Koliko imam da upgradeim goblin? Oni su dobri, veruj mi. Nisu loši, ali nemoj da ih bacaš ti. Neću. Bokvare. Još se prevodi, još malo. Hoćeš se ja borim ti pogledaj onaj klip. Što sam ti htio pokažem. GTA 5 preživljavanje Apokalips. Ajde, ti se govori malo. Ljudi, sad sam ja tu, samo minut. Ćeš da gledaš Call of Duty? Ono se preživljavanje, ono. Sad ću da mu pustim. Nisi pogledao onaj klip iz Omča. Brate, jesi dobro, koliko imaš prstiju? Ja, brate, vidim kurac.
danas ćemo da igramo 6. Zapratite neki Gaming 13, još 1000 i možda manje, pa dobija, pa mislim, 100.000 suba. Zapratite ga. Ja njega baš puno volim da gledam. Jako ozbiljna situacija. Jedan umro. Ja. Ja sve njih ne vidim. Ovaj lov 6. Sjelo 5. Onda mi nek nađe sa leđe, bit će u redu. Okej, ostali su umrli, još jedni ostali uspješno rešeni. Popijemo sve od zombije. Evo, borimo se. Super. Super je prošlo. Uzeli smo mu Super. ali imamo su prazne On dok jednog barbarina ubio, oni ga već ubili. ovdje rad njihov auto. Ajde. To, brate, ljubim te. Nice man, to je to bre, imamo im sad uzi novo oružje. Možemo sad pucamo iz automobila. Ijo. Prvo lutamo sve. Sad samo napadam. Fazu. Pošto Raš. želimo da oformimo. Raš. Važno, To, brate. problem ljudi kako ćemo da se borimo protiv zombija. A kažem da tu Trči. Ajoj. površno da budemo Karmi. ovoga, ovaj auto radi, ali Skeleton. Armija. ko već tako. Skeletonska armija. Naš auto i idemo po ove naše drugare. Ja sam njih obeležio. Radio i dalje radi, jako doba apokalipse, ali bože moj, Ako čujete neki 13 Gaming, Strahinja gleda. već sati. Da. Da, mogli da brzo odemo povede, brzo se To. sretnemo sa njima i da dođu Ljudi, u meni speva. kako se meni Ja uvijek kad pogledam klip, meni dođe baš dečiji glas. Meni je stvarno dublji. stiče skratno A, svega, ali će nam vada poslužiti da pomogu. I evo ga već i To ne volim. biće i brži i lakši za prevoženje ovih drugara naših. Tako da, ajmo nastavljamo dalje, zombija je sve više, muzika i dalje radi, kuva radio, ima možda skripti smo dobri neki. Ovo je last night hike, nema to veze. Idemo brzo, ljudi, kako ste mi vi piši dole u komentarima, napišite mi dole gdje dalje da idem, šta dalje da istražujem, šta dalje da radim. Za prošlu epizodu ste mi rekli da idem naći u policijsku stanicu i u striptease bar. Tako da mi obavezno sad recite, kako se pali sveže kuhaju, nije nikako, ne znam. Obavezno mi recite dole u komentarima šta dalje da idem, to jest gdje dalje da idem, šta dalje da tražim, šta dalje da pretražujem. Sad samo da vidim gdje su ovi su tu gore ili ne, ovi su dole. Samo da mene ne upucaju. Ne, mene pucati. Evo, ovi pucaju zombije, to je u redu od njih za sada. Tako da Pobjeda. treba nam 4 i pokušat ćemo njih 4 Pobjeda, super. Nice. Recruit is bad, follow, apply to nearby. Dobro, ovo je Evo ga, prva pobjeda. Ovo je žensko. Samo 28 krunica. a ti si rekao da će ovdje i Aleksa nekada snima. Ne na taj kanal. Na drugi. Meni je prekinuo na kanal, nateret ću ga opet malo. Nema jednog prijatelja Neko si da... sad zaradio. Još malo. Si zadovoljna, Nada, buš Arena 4. Bi volio da ti postavim Arena 7. Probat ću ti postavim bar Arena 5. Ljudi, danas se samo borimo. Možda posle ćemo vjerovatno da igramo ja i on zajedno. pesač metkova, to ste mi rekli u jednom budale. Vidi Trevora budaletine, ne mi puša na kuju. Ti je ovaj posljednji, on je kao dole. Aj, popni se gore svega, ti budi se dole da idem. Ajde da pomogne malo kod zombiju. Koga povodim. Ajde spati gore malo, ženo. To je budaletina, ovaj ima uzi neki. Mi se idemo da konfiguramo, dođi vam, majmunije. Vidimo da slučajno se te gurno svega. Pajte mi baj. Ode žena shvati da se dole. Alo! Ustaj! Evo! Alo, tim, pazi šta radiš. Aj, idemo svi u kola. Evo, spevam. Izvinite što ćutim, zamislim se. Ajmo svi dečaci i devojčice u kombi. Ne u kombi, nego ovaj. Ne, Evo ga. ti brat. Pobjedu. Ova igra, Ovo je super. ovo je igra.
Koga bre trebalo biti? Idemo gazda i 4 podanika. A daj. Daj što ga ne ubi. Ajde ovako. Već on pademo u sporednu kulu jer ono. Možda pričam tebi što je. A ne. A mislim će ga ubije. Evo. Ovo je super. Ne! Kako ide? Loše! Me zajebavaš. Ime da ga opet. Sad ću da ih... Šta je sa ovo? Vanimi join the game. Ko ne donira kick? Žare. Koji si bre ti uopšte? Ovaj profil. On je slabiji od mene, šta hoće kick? Će mi uvati za djoku. Ko ne donira kick? Ma će mi uvati za djoku. Koga jebe. Ajde se borimo. Brate, ej ti da me pobedi. Sad poštajna borba. Level 5 protiv level 5. Malo prije 6. I level bio. Idemo veoma lagano i opušteno. Ovako. A ne. Daj što ovi mali. Daj bre više. Idemo hrabro, idemo jako, ajmo. Trči. Nećeš. Nećeš. Daj mi će za... Nemoj mene pucati ženo. Idi budalija. Daj, ulaziti konju. Sami sad da me prate. Ovo dvoje smo uzeli, treba da... Pucaj. Figur display on je palo, a treba mi... Ljudi, ja sam malo mental. Jebeno kada kliknem ovo dugme, sve se obriši. Svi survivori se obrišu, isključi se mod. Kada kliknem ovo mrtvo dugme, ja to sad guri. Kada hoću... To sam malo PDS, ja sam mislio da igra u Pogovala, ali sam ja retardir. To je problem kod mene. Ja sam malo retardir. To je sam mali problem kod mene i sad smo ostali sami. Nemamo nijedan automobil koji radi, parking se obrisao, zato što sam kliknuo jebeno dugme, ovo dugme ću da sad se gure majke. Ovdje ima neki auto koji može iskoristiti i ima. Što bi bilo kada su svi pokvareni, ali mi imamo repair kit, tako da si uzeti neki auto, jako već imam u garaži 300. Daj mi zajebavaš. Dosadni mi. Nemoj.
baš od kompilatora, ne znam, imam previše. Ali ajde nikako, da ćemo je zapirati nekako koji. Vamo ništa se nije mijenjalo, to je dobro. Da li ne znam, i da, znači kao što sam rekao, pišite dole u komentarima šta da istražujem, gdje da idem, šta da tražim. Ovo će bre mene opet. Šta je bre ovo? Znači, ok ljudi, tu su Friendly Survivori nearby, tako da idemo sad od njih. I ja sada kod sebe, stvarno mi ne treba više dati ovo da igram. Ovo, Da. samo idemo do njih da ih... Ovo ne mogu više razgledati. Da se ti. Da sam. Evo ga, drži. Game over. Wow. Sam će se boriš. Bar sam ti u svoju quest. Evo. A malo falilo. Clear. Ajde, će se borimo ovako 2v2. Ti si mi kažeš kad postaneš od mene kaj. Smanji zvuk. Tebi smanji. Ti uvijek nabacavaš. Uvijek treba. Mogu ti skup dek. Ovo je glup. The name has left declared. Good game. Baka pres. Onako nije bio jako mnogo. Nije ni bio mnogo jači od tebe. Če se borimo? Znam nego da izađem. Bre, čekaj da čas skinem nešto. Ajde igramo PUBG. Kad? Da. Onda ja ga zovem PUBG. Tako mi je lakše. Može igramo Special Force Group 2. To nismo pokazivali ljudima, a možemo zajedno. Samo ja čas da instaliram. Ti pokaže ljudima malo pag. Igri. Dok ja ovo instaliram. Čekaj to. Čekaj ti mene. Odbij. Čekaj. Ću ti da u isto vrijeme je skočivo. Znači ništa ne pritiskaj. Jer mislim da bi ti voleo zajedno. Šta je bre ovo? Znam, mene to nerviraju te glupe reklame. Samo si ti. Da te slikam jednom dođe. Ok. Start game. Ljudi, jel volite video pecate? Napišite u komentarima. Sam piše ok. Šta je bre ovo? Imaš internet. Imam internet, već mi uđe. Neće ti uđe. Sve je. Ljudi, pričajte šta biste voljeli da snimimo, ja i Strahinja. Samo nam kažete komentar. Skidamo igricu, ali samo da ne možemo GTA 5 nažalost. Jer ja i Stefan nemamo dovoljno neke telefone. Ja mislim da imam, ali će mi, mora izbrišem drugi igric. Ja da očekam da prekinem nosim protezu, nešto, ali zubi mi stalno sjebani. Koliko je sati? Tek 1:20. A ti si taj? Ja sam uzeo, a znaš da ima Srbija zastavata. Srbija? Da, ima je, mislim. Odmah. Vidio sam jednog čovjeka. Potraži. Vidio sam. Ima. Vidio sam da je čovjek našao. Vidim ljudi neki imaju Srbije. Bingo! Yeah. Bingo! Bingo! Šta? Ugasio mi se telefon sam. Kako ludo. Ajde ti odigri jednu partiju solo. Ma ne mogu solo, duo mod.
Volim Quadmod. Ali ajde sad doćemo kad ja ti igram. Ti Ono voliš? bolje Srbin da budeš tu. Pa ja sam Srbin. Pa to. Kad bi mogo Sad. mene da dodaš tu. Za prijatelja. Bilo bi cool. Ja mrzim što mi Last Battle. Girl 2. Ili 1. Svejedno iskopat ću sebi oči. Šta se okrećeš? Čekajmo ovo sranje da se lobe. Šta radiš? Nešto se okrećeš tamo, vamo, šta ti je? Ja kad stignem, ja ću da idem u krugove. I ću ti kažem da me gledaš dobro, gdje ću rasleti. Dobro, ja ću te gledam. Dobro ću ga zapišem. Ti ga zapiš, Stefano, baš ješ dobro da ga zapiš. Pa moram zapiš. Datum. Šta ti je ovo? Plačkajte. Nakon. Koji su se do igre? Suđer Bob. Nešto to bez veze. Evo ja sam ušao igricu. Sad ću prvo, neću Brazilac. Zašto ih on? Nego Srbin, brate. Srbija, re. Srbija. Znam koji ljudi, Srbija je jedna pravoslavna dobra zemlja. Neću sada da se učim, samo kažem. Da. Stvarno jeste dobro zemlja. Iskreno. Pa daj što nema ove glupe pare. Vidi. A imam ovo, nemam ni za ovo bre. Vidi. Za ovo skoro imam. Za ovo sredan. Evo ovdje imam ja. Ti si peder, bre. Ovo ja. Ovo Marko. Ovo ti, ne. Ti ovo. Sad ću ti nađi. Ti ovo. Može. Ja ovo. Marko ovo. može. Eto ga. Koliko košta? Sad ćemo da vidimo. Gdje ćemo mi to da sletimo? Slati što brže. Ja uvijek slećem blizu vode. Zato što tu mi je najbolje. Vidi, tu ćemo Ljudi ne sletimo. sleću. 800%. Pogledaj, tu slećemo. Ne, tu će ljudi najviše slati. Sad sleti... Joana, ona kuća. Izađi. Sad se sleći. Parašut. Idi kod one kući tamo. Tu niko nije ni sletio. To je super za tebe. Evo ja ću jednu partiju da te čekam. Ma ti dođi samo na ovu lokaciju, bre. Ne mogu, razumiješ da moramo u isto vrijeme sve. Moguće. Trči samo. Kod najbliže moguće kući. Trči. A ne treba, tu pustiš, gledaj. Pusti. To. Vidi. I samo upravljaš da ćeš da lijevo ili desno. Pa. Kako ćeš? Ja ću da mama, ja sam kod ovog. Može? Ajde, ja ću to. Možeš čekati. Čekaj me. Šta sam nađao? Kad nađeš supresor i to uzmi. Ako imaš pušku. U pantalone neke. Uzmi. Lijepe pantalone. Nice. Nisu. Helmet level 2, viš to lijep. Hehe. Helmet. Ti se nabuđio delo. Ti pušku ne nađe. Uzimaj bre onu pušku. Brže! Ja, strahinja. Sad ćemo u isto vrijeme. Back. A svašta sam našao, bre. Back. Povrat. Ne! Izađi iz igrice pa ponovo. A ti me čekaj. Da. Me zajebam. Ljudi, zato sam ja obušle pantalone. A ljudi, šta sam sve našao, pa mene i peder ubio. Brate, kako? Ste nismo vidjeli u školi.
ti to bušno. Si osjetio neku hladnoću? Jok. Ako nisi negdje cepo. Ako nisi cepo. Živros, vidite se gaće. Stani. Ajde. Stani, ugasi. Da, strahinja. Sad, brže! Ne! Ajde! Strahinja, čekaj. Prošli moja, ajde, brže! Ajde! Ajde. Uspeva. Strahinja, zašto ti rekao špičku? Zašto ti ideš? Izvinite što usvojem. Dobro, Strahinja, molim te, smiri se. Ti si smiri. Ja ne ludim. Budemo zajedno, skočimo. Da. Dobro. Tebi 25. To mi da. Meni 45. Ovako, op. Alo. En čovjek... Tebi 45, tebi 100! 100 isto. Stani! Meni učitalo se. Hajde! Pa ne mogu, moram da čekam. Ja znam da ću padati. To sam ja padam odmah ovdje kod vode. Tu u vodu. Ne u vodu, kod vode. A. Hajde bre, idi! Ne znam da si. Ma ne ti! Aha. Samo sad. Ako budem pao u vodu ću da preplivam. Odmah tu sledeći. Gde je ono? Ne toliko daleko! Evo ga. A čekaj, ti si ovdje negdje sad? Ja sam u vodu sleteo. Tamo. Tu kod kuće sam tu. Tu sam negdje kod kuće. Ja krećem. Kod više kuća. Nisam baš tu. Kod kuće više ima. Onako. Ajde, možeš i tu, nije. Če se nađemo. Ja Ti si negdje tamo. Ja sam u vodi. Idi kaj vodi. To mi. Dobro, ti sad kad stigneš do obale, samo tu čekaj me. Dobro, Strahinja, ali prvo mora izađem, još koliko treba da plivam do obale. Nema da me ubivaš, samo da znaš. Strahinja. Ahaha, neke bombe u vodi. Bombe! Bombe po vodi. Moram plivam brže. Neke bombe po vodi imaju. Pucaju. Rasturaju. Kad bi ti nabio rekao tu bombu, to puklo bi naš kako. Raširila bi se. Kaži mi gdje si na obali, u vodi u stvari. Haj. Idi... Šta je bre, kakve su bombe po vodi? Idi kod obale. Čekaj, mislim da znam gdje si. Tamo si negdje. Sad ću kažem da sam. Ja plivam u vazduhu, jeee. Ja te ovdje čekam. Gdje bre? Vidiš gdje sam? Vidiš? Evo ovdje imaju neke kuće, ali... Ne znam, ja idem... Kod onih aviona gdje su sleteli, vidiš? Kad budeš vidio avion, uđi u selo. Gdje su avioni. Hahaha. Straju, dobar dan. O, Već puška. nemoj da me ubivaš, ja samo imam Pa nađi pištolj. ti i pušku. Nađi ti dok dolaziš. Hihihi. Samo tu sam našao. O, slušaj. Meni krenulo su zakljuri. A, našao sam bombu. Šta mi je bre? Imam first aid.
grop. Jedne vekove. Idemo. Malo da ih cepamo. Šta je da ih cepam? Ja malo. Ti mi Ja cepam? imam helmet. Ja imam prsluk. Ali on je level 1. Ništa njemu to ne fali. Šta sam sve našao? Šta? O, pantalone, može. Ja sam otišao. O, jedna bomba! Pa ja imam bombu. Malo pušta. Kako no, ona je bomba. Ne je bomba. Znači, to je 9 ljudi. O, helmet. O, vidiš šta to je? Mi sunce grelo. Ovo dobro za vlog. Vidi Strehinja. Halo. Ne gledaš? Ja imam samo puške. Ja imam jednu pušku i to ne onu neku dobru. Meni je moja puška odlična. Čuti, moram naći nešto. Ja sam našao prsluk, ako hoćeš. Sve imam u pušku. Šta je ovo? Snajper! Snajper? Bravo. Vidi kako ja izgledam. Evo ga, snajper. Begam. Trči, imam snajper i puškicu. Imam i ja tu pušku. Ja imam dve. Pa ja imam snajper i tu pušku što držiš. Mora trčim. Gde si bre ti? Ti si zašao na put, čao. Da, na putu sam. Vidi gde si, vidi! Ono plavo. Pa plavo. Pa beži, ne sve tu hvate, ubijate. Nešto to ubija. Šta? To plavo, ubijete. Ako si izvan njega, ne. Nešto odatle. Trči, će tvati. Domaj čale. Mjesto, vjerojatno. Ja moram trčim. Ja ovdje uvijek ima nešto dobro. Baš mi riga bre, nek ima šta hoće. Ja ne idem tu. Vidim te gde si, stani tu. Čekaj. Vidim te gde si. Eno vidim te. Stani tu. Dobro, ja sam ovdje. Kupim neke stvari. Gađa me neko. Požuri. Ne mogu, gađa me. Šta si to našao, bre? Snajper i čovjek me pogodi. Da umre. A daj, tu sam... Pazi, tu kod tebe čovjek jedan, lego. Pazi. Tu je kod tebe čovjek, ubio me. Tu je kod tebe čovjek, pazi. Neki di cringe. Ali pisalo me ubija. Nije. Sve otišao je dole kod mene. Pazi se. Vidio sam te desi. A znaš gde sam ja bio? A znaš gde sam vidio? Ja sam krenuo kao ono i tamo. Bio kućice. Idem ja pišao. Dobro. Ali imaš udjevice šolju? Ne. Dobro. Jo ne. Ne. Imam dosta stvari. Super.
ne još i dalje u pancir. E, tu sam ja bio. Pucate neko! Stidno moje stvari se. Ne. Ovo sve moje. Pazi, neko te puka. I ubija to ono beži odatle. Brže. Naš ubija to ono plavo. Barijera, vidi gdje ode. Trči. Ali ne to da, eto, sad samo upravljaj. Brže će stigne da te ne ubije. Dobro, pa ne skida mnogo helta. Aha, baš ne skida mnogo helta, vidi. Meni ne skida nekad mnogo. Ajde, uđi bre. Pa neću, moram se čekam. Samo, Što možeš da čekaš? brate, samo trči. Još šta je, ima neke poruke. Šta je sa ovo? A čekaj, ovamo plavo je safe zone. Da! Ne sivajte. Možda ideš preko tog plavog će te ubije. Požuri. Ja ću skinu onu igricu special group da pokažemo ljudima. Trči. Ok, trčiš. Te ne ubije više. Dobro, otišao sam sad daleko odande. Jo, u kuću već je neko bio. Taj las sale. Evo skidam ovo specijal force group. The special group for group 2. Group 2 ne treba internet, piše da te. Free Fire Battleground. Pa ljudi, to je bilo to za danas. Doviđenja. Ne možemo više još da snimamo zato što je predugačko.